Pozdrav ljudi, dobrodošli u moju YouTube oazu i dobrodošli u još jedan video. U današnjem videu spremate se sa mnom, radimo jedan look i koristimo nove Noel četkice. Ja sam ih sada vratila u ovu plastiku kako bih mogla po redosledu da vam ih predstavim. Inače su prljave, pošto sam naravno sada upravo radila ovaj look koji ćete vidjeti za nekoliko minuta. Ovo je njihov pro set sa 13 četkica, imate razne setove. Ja sam ih dobila uz ovu futrolicu koja je prelepa, koju možete da rastavite na dva dela i u njih razvrstate četkice kao što sam ja i uradila. Dakle, imate četkice za lice i četkice za oči i četkicu jednu za obrve. Četkice su višenamenske, tako da vi možete da ih iskoristite zaista na mnogo načina. Da ja vama sada ne bih škripala sa ovom plastikom, ja ću da ih izvadim pa ću onda da vam predstavim. Dobijate jednu fluffy četkicu koja može da bude za rumenilo, za puder u kamenu, za transparentni puder, za setovanje lica uopšteno, može da bude i za konture, može da bude za bronzer, dakle za sve praškaste proizvode za rad sa tenom. Dobijate četkicu za tečni puder, dobijate manju varijantu četkice za tečni puder koja je dobra za blendanje, na primjer, korektora ili za blendanje kontura. Dobijate jednu ovu uglastu, da kažem, fluffy četkicu koja je dobra za highlighter i dobra je za setovanje zato što se sjajno ovde zavuče ispod oka. Onda imamo dve manje četkice za blend koje možete da koristite u razne namene, možete da ih koristite za bazu za senku, možete da blendate ruž kao što ja volim da radim, možete da blendate senku sa njima, da nanosite senku, možete da radite konture nosa, dakle svaka četkica iz ovog seta je višenamenska. Imamo ovu četkicu za blendanje, ona može da bude za blendanje senke na kapku, za setovanje baze, a može da bude i za nanošenje highlightera, za te neke tačke na licu koje želite da istaknete. Zatim imamo četkicu za blendanje, sjajnu, zaista sjajnu. Moram da kažem da su sve četkice idealne dužine, nisu ni preduge ni prekratke, tako da je zaista lako raditi sa njima zato što vam ne udaraju ni u dlan dok radite, znači savršeno stanu u ruku i jednostavno radite, blendate. Dobijate pljosnatu četkicu za nanošenje senke i takvu istu varijantu u kraćoj verziji koja je super za donji kapak ili za jednostavno možda blendanje olovke za oči, za blendanje eyelinera, za onaj smokey eyeliner i slično. Dobijate jednu kosu četkicu tanku koja je super za obrve ili za, kao što ja volim da radim, čišćenje ispod obrve korektora. I dobijete dve male precizne četkice, jednu ovako malo okruglastiju i jednu jako, jako, jako malu koju su super za te neke male radove, za cut crease možda ili za blendanje nekih sitnijih linija. Tako da ja mislim da je ovo super povoljan set. Ostavit ću vam dole linkove preko kojih možete da pogledate i naručite. I također mislim da je super praktičan zato što ako naručite sa ovim možete da ubacite, prosto poklopite, nosite sa sobom na teren ili sa sobom na putovanje i onda kad izvadite vi ih jednostavno ostavite na stolu i to je to. Koliko želite da vam snimim detaljniji video, pošto mi je to bila namera, o četkicama, koja je četkica za šta, koje su vam potrebne, koje su vam manje potrebne, koje su vam za početak potrebne i slično, pišite mi dole u komentarima, pošto taj video mi je na spisku da ga snimim među prvih 10-15 videa. I to bi bilo to. Ukoliko vas zanima šta slijedi, ostanite uz kanal. Ok, možemo da počnemo. Četkice su tu u njihovom ovom predivnom case. Ja ću ovo da zakačim, pošto isto vrijeme hoću da budem i lepa i korisna. Ja sam pripremila lice sa Elfovim Mineral Infused Primerom. Tako da ćemo početi od pudera. Mislim da ću danas koristiti samo Bourjois Always Fabulous puder. Obzirom da je oblačno, neću se igrati sa tenom ni malo. I krećemo sa Noel četkicom za tečni puder da vidimo kako će blendati. Dosta je mekša od Real Techniques, tako da ne bih sa njom razmazivala. Drugačija je od Blush 32. Nema sintetička vlakna previše, više je ovako fluffy, tako da je ona, po mom mišljenju, više za stippling. Ok, četkica za tečni puder, so far so good, prilično je meka, ne bih vam savjetovala da razmazujete niti da kružite, znači samo pokreti u mestu tapkanje, savjetovala bih vam da tako ublendavate puder i stvarno super radi. Prelazimo na korektor, koristit ću Fit Me.
i njega ću blendati ovom manjom četkicom. Dakle, ovo je za tečni puder, a ovo je manja ova i idealno mi da bi ona bila super za korak. Dakle, što se tiče ove četkice, ista priča, prilično mekana, rastresita četkica sa tapkanjem u mestu može da završi odličan, odličan posao. Uzet ću ovu četkicu i sa njom ću malo setovati područje ispod oka sa MAC-ovim Prep & Prime transparentnim puderom. Isto ću uraditi sa predelom oko nosa, malo na čelu i malo na bradi. Ovo mi se četkica baš sviđa. Ovo je pun pogodak za transparentni puder. Ok, sljedeće što ću da uradim sa ovom velikom fluffy četkicom ću naneti bronzer i njega ću, ovaj bronzer ću naneti i kao konture, tako da završimo dva posla u jednom sa ovom četkicom. Ovo je Maybelline City bronzer, njega sam sad skoro kupila, nijansa je medium cool i stvarno je cool bronzer. E pa super je ova četkica zato što uopšte ne zadržava puno proizvoda i ne ostavlja one fleke kada hoćete da blendate bronzer. Primećujem da mnogo bolje ga odmah ublenda nego što neke četkice inače rade, jer desi se da kada na primjer na čelu hoćete da otoplite ili da radite konture, kako krenete da vam ostane fleka od proizvoda. Ova četkica super zadržava, ne zadržava više proizvoda nego što treba, već malo proizvoda zahvati, pa možete vi da nakon toga nadogradite kako vam odgovara. Pošto ova četkica već nije zadržala ništa skoro od bronzera, ja ću sa njom naneti i rumenilo i onda ćemo raditi dalje oči i obrve, pa ćemo na kraju naneti highlighter. Ovo je Trendy Tap neko super glow baked rumenilo koje sam kupila skoro i zanimljivo je. Podseća me, ne znam da li je neko imao, mene podseća na, čini mi se, možda Giordani iz Oriflame-a ili neke tako kuglice koje sam koristila kad sam bila u srednjoj školi. Inače, da li želite da radim video kako sam se šminkala u srednjoj školi? Mislim da bi to bilo... Ako želite... pišite mi u komentarima. Ovo rumenilo više ostavlja zlatnog nekog tona nego što išta roze ostavlja na obrazima, ali okej. Idemo dalje, prelazimo na obrve. Sa ovom kosom četkicom ću malo raščistiti ispod obrve i rasvetljati deo. Malo ću izoštriti obrvu. Ovo mi se četkica sviđa zato što je onako stanjena na vrhu, nije nekada ove četkice za obrve kose znaju da budu onako malo pufnastije na vrhu nego što bi trebalo, a ova je dobro spljoštena na vrhu. Hoću da probam da radim konture nosa sa ovom četkicom malom detaljnom, baš me zanima kako će to ispasti, samo da nađemo onu senkicu za konture. Evo je.
prelazimo na oči. Ja ne znam koliko će uopšte lepo da se vide boje sada pošto je oblačno. Nadam se da ćemo lepo moći ovaj video da izvučemo sa ok bojama pošto ne ring light nije od neke velike pomoći kada je ovakav dan. Naneću bazu za senku ovu Nixovu, belu, sa ovom četkicom. Sa ovom sam znači blendala korektora, sada ću uzeti takvu manju i sa njom ću naneti bazu za senku. Ovo može biti i dobra četkica za blend, ukoliko volite takve četkice za blend, podsjeća me na onu Real Techniques iz onog dua ljubičastog za blendanje očiju, a može i da se konturiše nos, rekla bih sa njom, da malo ću samo da setujem sa ovom sa kojom sam radila korektor. Da vidimo šta imamo sada ovdje. Imamo ovu veliku četkicu za blend, ja ću sa njom sada da setujem bazu. I to ću da uradim sa ovim Maybelline City bronzerom. Baš malo proizvoda zadržavaju ove četkice, jako su mekane i rastrasite, pa možda je zato. Pojma nemam šta ćemo da radimo što se tiče ovaj looka. Imam samo neku odrednicu sa nekom ljubičastom olovkom, pa ćemo da vidimo. Jako je lep ovaj moment sa bronzerom da se stopi ceo izgled. Da konturiše, da prosto i pregib. Nekako mi se čini da je prilično ispijena boja, ali šta da se radi, znate, nije svaki dan uspešan. Okej. Okej, ova četkica je jako dobra. Jako dobra za ovaj set i jako dobra za ovo veliko razblendavanje koji ima veliki kapak. Može biti i za highlighter, rekla bih, ko voli ove male četkice za highlighter. Ajde, probat ćemo možda malo prije još. Ću da je otresem. Smislit ćemo jedno oko pa ću drugo završiti van kamere, da ovo ne bi trebalo 300 godina. Zapravo ću uzeti ponovo ovo za blendanje. Radit ćemo sa ovom Revolution paletom. Constellation. I radit ćemo, rekla bih ja, sa negde ovom bojom. Hajde za početak uzet ću ovu. Ova paleta je brutalno pigmentovana, znači ja ne znam stvarno kako im uspela. Ok, sad kad smo to razblendali, uzet ću ovu četkicu. Pljosnata za nanošenje i sa njom ću dodati ovu Retrograde. Nijansu u spoljni deo oka. Jako lepo nanosi ovo, zato što je čvrsta. I hajde recimo u unutrašnji deo oka. Recimo da je to skroz ok. Iskoristit ću ponovo ovu malu sa kojom sam konturisala nos. Šta imam ovo? I sa njom ću naneti još malo baze na centar. Ovdje napravit ćemo neki malo halo. Kidoki. Uzet ću manju četkicu za blend. Malo ću da blendam krajeve. Dakle, nijanse s kojima radimo su Mars Retrograde, pa dobro, trenutno su Mars Retrograde i sad ćemo raditi sa ovom Celestial. Nju ću naneti sa ovom malom detaljnom četkicom, znači ova najmanja.
Ona mi se jako sviđa, nemam ovako malu detaljnu četkicu. Pošto vidim da je čvrsta, cenim da će zadržati dosta proizvoda, neću prskati Fix Plus na nju. Ok, uzet ću sada ovu pljosnetu četkicu koja bi bila super za donji kapak i bit će kasnije i uzet ću ovu brown universal, to jest universal nijansu i malo ću samo pojačati krajeve. A u sam ugao oka ne mogu da se suzdržim, pa ću staviti sa ovom istom malom četkicom, posle ću ih ja oprati pa ću nanositi na drugo oko. Stavit ću ovu ljubičastu. Hajde, nemoj da mi izneveriš. Da. Idemo dalje. Slick Makeup olovka Indigo Purple. Stavit ću je u kapak. Znate na koga sebe podsjećam sada? Podsjećam sebe na onu iz Mean Girlsa, onu iz onog... džabe, ne mogu da se setim. Okej, hajde onda Retrograde ponovo da stavimo na donji kapak. Fantastična paleta. Momenat dok cenimo ovu paletu. Inače, ja ne znam da li vi sve vrijeme čujete moje komšije od ozgo. Verovatno ću morati da izeditujem ceo video i da vam ubacim muziku u pozadini, zato što oni ne znam šta rade. Oni premeravaju stan cijelo jutro, tu je i neka beba, mislim ja stvarno nemam puno iskustva sa bebama, ja ne znam da li bebe mogu da trče od 9 do ne znam koliko sad ima sati bez prestanka. Možda mogu, možda ne mogu. Uzet ću ovu Benefitovu Roller Lash brzalica maskaru, za koju me duša boli što nije vodootporna, ali nije vodootporna, tako da je ja ne koristim ovako, mada sam je ranije koristila, ali padnu mi trepavice. Ok, sad ćemo da stavimo highlighter. Gde mi je ona četkica što sam rekla da ću s njom da stavim highlighter? A da, sa njom sam stavljala senku, ništa. Stavit ćemo sa ovom highlighter. Sa njom smo setovali ispod očiju. Stavljamo Revolution Vivid Baked. Okej, šta ćemo sa usnama? Sa usnama ćemo Kiko 536, Golden Rose 223 i Rouge Golden Rose Vision 127. Ajde da vidimo sada tu kombinaciju. I da, znate šta bi bilo dobro? Bilo bi dobro da dodamo malo highlightera na ovaj halo na oku. We'll be right back.
dragi moji, to bi bilo to. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ja sam vam četkice predstavila što je bolje moguće. Sve smo ih iskoristili u ovom videu. One koje se meni najviše sviđaju su definitivno ove male precizne, zato što su jako čvrste i jako dobro zadržavaju količinu proizvoda koja vam je potrebna za rad. Takođe mi se jako dopada ova velika pufnasta. Što se tiče četkice za tečni puder, ja volim da bude malo čvršća, ali sa ovom se može odraditi sasvim pristojan posao ukoliko ste strpljivi u blendanju. Takođe, što se tiče četkica za oči, ove tri su jako dobre i to je baš onaj startni trio koji vam je i potreban. Jedna za blend, jedna za nanošenje pljosnata i jedna kraća pljosnata koja radi ispod oka. Tako da ovo je jako dobro. Što se tiče četkice za obrve, sviđa mi se zato što je na vrhu zaoštrena i pljosnata. Nadam se da vam se dopalo, nadam se da vam je bilo zabavno, nadam se da vam je bilo korisno. Evo sada kada smo završili, izlazi i sunce. Hvala ti puno, divna centralna evropska klima.